I šta onda? Čemu sve ovo? I što mi, a što onda a čemu sve ovo? Reci mi, molim. A što mi onda to radiš? A reci mi, zašto ne možemo da budemo... Što ne možemo da budemo? Svaki put kad se približim, kad mislim da će sve biti okej, okay. Kad se prepustim samo tebi, kad ne vidim nikogo od ljudi, ni muško, ni žensko, kad ne vidim ni jedno prijateljstvo, kad se prepustim apsolutno samo tebi, zašto uvijek dobijem ono što ne želim da dobijem? Zašto uvijek ispadneš govor? I onda dođeš meni i kažeš, upravo sam bio. Evo ja tebe samo to pitanje postavim. Reci mi iskreno, evo reci mi, molim te mi reci, ajde. Što ti to u svojoj glavi vidiš drugačije? Brat. Ja to nisam doživjela kao što si ti doživio, da sam ja htjela da sednem pored njega. Jeste, tako je. Nije tako bila, vidiš. To ti misliš da je tako bila, to tako nije bilo. Cijelo večer s tobom, jebate pored. Došlo ovde, od 50 ljudi, 40 mi je došlo i reklo, šta radiš majmune, šta ovo, šta isto. Ono. Pa i mene dolazi... su isto iznapušavali. Super, a meni dolazi, gledaju sliku i dolazi, kažem, ja kažem, okej, okay, hvala na mišljenju, dolazim i s tobom, blin, cijelo večer. I ti ne ceniš to ništa. Dobro, ti misliš da ja to ne cenim. Kako hoćeš? Sandra, kako hoćeš, samo zatvori vrata, ljubim te. Ne ceniš, naravno da ne ceniš. Naravno da ne ceniš. Da ceniš, rekla bi. Abrakadabra. Ja vas ne vidim. Znam. Ceniš, rekla bi. Rekla bi. Ej. To. Kad ti kažem nešto, okej. A ne... To tako možemo po klubovima da se ganjamo, po zebancima, po kombinacijama, po gradu. Ali kad je nešto ovdje, što gledaju svi, što gledamo, kad je nešto što ja zalažem, sve ovako stavim na tasa, sve što je i ništa. A da li ti smatraš da je normalno, da se mi tako ponašamo, kao što se ponašamo, a te to kući gledaju i žena i deca, a ti sa mnom ideš i igraš se, još mi pišu od ljubomornice, a da li ti smatraš da je to normalno? Dobro, što mi da ti ne dođeš nekaš vidi ovo? Ti kad budeš slobodan, ti ćeš meni moći da zamiriš bilo šta. To ti nisi. Ti imaš apsolutno pravo meni da kažeš bilo šta. E, misliš da nisam u pravu za bilo što sam ti rekao od početka, vjeriti? Da, jesi u pravu za to što mi daš savjet. Ali ovo što sam cela i to da mi zameraš. Ja vrlo dobro znam se, ali vidjet ćeš vremenom. Okej, okay, ajde, nebitno. Ali govori ti sam meni na pitanje. Dobro, vidjet ćeš vremenom neke stvari. Ja tačno znam, od da došao, a rekao sam površno. Kao što ti nemaš pravo bilo što meni da kaži, ja imam ženu kod kuće. Što ja tebi kažem? Ne, kažem ti kao što ti nemaš meni što da kažeš. Ja nije... sam ja tebi nešto zamerila, bilo što. Sam ja tebi nešto zamerila. Jesi, šta? Svaki put. Za tebe ili za mene? Jel za tebe ili za mene? Reci mi, jel da... Ne poniziš sebe ili mene. Dobro. Reci, evo iskreno pričam, molim ti, nemoj samo se kući, samo reci iskreno. U redu je kad ti meni govoriš za moje dobro i ne želiš ja da se ponižavam. Nemaš pravo da ljubomoriš za bilo što. Ovo sada... To nije ljubomor, to je ono što... Što sam čuo i što je poenta cijela priča da neko želi da... Ne. Dobro, okej, okay, dobro. Pa dugi je realit, pa nije 2,5 mjeseca realit. Jer ti je 10 mjeseca. Ja ne bi želio da neko za koga sam ja, da sutra dođe neko, tvoj moj nebit, kaže, jesi spod nje riziku, život i porodicu?
kvalitete života letim. Ja bih volio da znači kažem vam po razvoru, ako su zbog nje rizikovao, pa i ja bih rizikovao. E, to je poenta cijela priča. A ne da se poneziš ovde sutra. Kao što plan, ja sam ti rekao, okej, ali te fore kao mine, ono da nisam ja dobro čuo, to okej. Neka budi, ja samo ne smijem, okej, dobro, da nisam dobro razumio. Ja savršeno dobro znam šta je rečeno. Zato što je to teranje i nato, zato što znači će ti biti neče, ne biti, ne, te naravno neću da pusti sebi, ali hoću ti kažem. Naravno da neću. Ali hoću da ti kažem kako te neko gleda. Kao kad dođe neko i kaže Vinki ovako, kaže šta ti kao, je sad ćeš da viš od sutra, daj mi se. Ja, pa jedno stani, sam ja. Stani. Mane. Ja ću i onda dolazim i vidim to isto pred vratom i kažem koga, nebitno da li Mima ili Maja, kao sad što je ušlo ono ko vidjet ćeš. To je juče rečeno, ali nebitno, nek bude da je rečeno nekad kad još pre ulazku. Nebitno, ali stvarno nebitno, ne vidjet ćeš. Kad neko gleda neko kao, pa evo, nazvat ću samo kao dobro, Maramicu, kako je nazva nekog. Meni bi bilo sramota sve da mi neko kaže, gru, je li moguće, brate, da si ti zbog ove, što je služilo ovom, da si ti zbog nje rizikovanosti. Meni bi bilo sramota, ja i zbog tebi, i zbog sebe. Ja bi pre da mi neko dođe i kaže, brate, pa ova kakva je devojka, brate, ja bi rizikovan. Iskreno ti kažem, meni je bo... jer ja znam kako je mene prijatelji čekaju napad i kako će me dočekati. I šta će mi reći. Ja bi pre da mi oni kažu, po razoru, pa zbog nje, pa ja bih rezio. Da mi dođe, kažu, i nego da mi dođu i da mi kažu, razumiješ, ti normalno, brate, spokojne, što je ono. Dobro, rekao ti 10 puta, ne moraš da mi ponavljaš, 155 puta shvatila sam šta želeš da kažeš. Mogu sad ja da kažem. Mogu se dereš ti tako. A derem se. I ti se dereš. I ti znaš da se dereš. Moguću se dereš, ja se ne derem. Kad si mi iznervirao. Ja se vjerujem kad me izneriraš, ponavljaš jednu rečenicu 50 puta u krug, shvatila sam šta želiš da kažeš, nema potrebe da ti hoćeš papir i olovku da mi nacrtaš, šta? Eto. Moguće se dereš tako mi. Pa i ti se izdereš na mene. I ti se malo preizdereš. Ne. I jesi. Vidite kako jesi. Okej, dobro. Kad sam ti rekla da spustiš loptu, da normalno pričaš, onda si počeo normalno da pričaš. I, okej, ti misliš na mene, isto to ne govore. Da si... Šta reći? Evo, reći slobodno. Da, isto to je, jel, moguće da to radiš za nekog ko bi jebao svakog prvo Baša pričala, ne prvo Viki, što to Gustav pričala, kako ste, šta već da ne ponavljamo. Da, da, kao da si mi uvrlo, da. Šla Maša, onda što je to? Znači, što je tebi da kažeš, tako kažem, ne? I ti onda za tebe. Pođeš? Ne, ne, pitam ti ja sad, hoćeš isto tako kao da prošapaćemo. Ali hoćeš? Ja te pitam sad. A sad si rekao, gledaj me sad ovako. 10 puta si mi rekao, ne. Nema potrebe više da ponavljam. Ja nema potrebe. Pa ti vrlo dobro znaš. Ja tebe pitam sad, hoćeš ja tebi da kažem. Nema potrebe, šta meni kažu za tebe sad, dobro, pred kamerom. Rekao. Nećeš, pa znam zašto nećeš. I ni, ja ne želim. Tako, sad ja ne, nisam rekao ništa, nisam rekao ništa. Sad bi ti rekao, hoćeš? Kažeš. Hoćeš sigurno? Hoću. Kaži, ajde. Hoću sigurno? Hoću. Ću nagrad za kažem se. Kaži, ko što sam na tebi rekla. Kaži, koliko želiš? Jesi sigurno, ima ne zajebavi se, brate, sa svojim... Ako ti je neko rekao pred kamerama, možeš slobodno da mi kažeš. Ne, to je sve bilo kao on, onda ti je... Ja ne znam ljude da ovde... A, šta je ko pričaš na ljudima, jel? Sa muškarcima, da. Sa muškarcima? Da, sa njih petoricom. Koji su pozivani sa svima. Sa svim i svakim, svuda. Nemoj, molim te da sad kažem ovo pred kamerom, ja te lepo ne zbog tebe. Nemoj. Ne želim. Želim ti gledam drugačije. Ja želim tebe. Kapitalo nisam, stoka nisam. A pogotovo ne neko ko priča. A zašto priča ja da to za tebe ako nema istine? Kako? Zašto onda to?
Hoćeš ja sam naglas da kažem šta priča za tebe, pa ti reci sutra kad bude na... Ama bre, za mene... Za crnim stolom, da li ima isti ili nema, hoćeš? Za mene ustanu ovdje. Ja tebe pitam sad ovdje. I mene da navede mi sve. Šta se ti sada deraš? Šina, i mene i sve. Deraš, ti mi ješ užas, ja trebamo da ti dođeš i ti se deraš. Ne, ovo ti pričaš. Ti priča meni neosnovano, hoćeš ja da pričam šta se... Šta priča? Ja nikad neću reći priča. Ko i kad mi je rekao. Mogu ti kažem i mene, mogu ti kažem i ovo. Ja. Nemoj mi jeb... Nemoj! Nemoj da se deraš. Nemoj zbog tebe. Nemoj ovom bre, ovdje je za kolom okanu. Nemoj! Mogu ti kažem nemoj, nemoj. Pošto misliš da si prepametni, pametni od mene, nisi, verujem. Preklopio bi te lako. Nemoj, molim te. Nemoj. Nemoj biti 100% sigurno u sve što si ispegao. Nemoj. Ja sam samo želio da budeš iskren. Ja sam iskren. Sve bi ti bilo oprošteno. Misliš da nisam? Da, mislim da nisi dovoljno. Mislim da donekle jesi, ali da nisi maksimalno koliko sam imao. Ja isto tako mislim za to. Super. Čemu sam ja to pokazao večeras? Sam se posvetio nekome večeras? Ili samo tebi? Hm? Ne. Super. I pokazao sam i misliš da nisam. Šta ja znam i šta ja... Ostalim po strani. Zato što mislim da... Da i gledaj. Ima dve opcije. To jest tri, naravno. Prva da te boli kurac, dođeš u bilo kakvu priču s polja, zato što imaš taj i taj život. Druga je da imaš taj i taj život, ali da... Kad želiš da se izvoliš od tog života i kad tražiš nešto... nešto lepo i nešto najlepše. Da to bude onda nešto drugo. I treće, ovaj, ne znam što. Da me lažeš, da me mažeš, da. Mene to ne možeš. Znači, možda mi kažeš ovako. I tamo sam i tu je to, to je moj život. Ili da kažeš, ja ipak želim i pored to, da. Ima tri opcije, da mi sam zavljeno. I pored toga želim da kad nekad nešto mi dođe sve preko glava da ovo, da ono. I treća opcija je da mi kažeš da ti je pun kurac svega toga i da želiš nešto drugo. A ti biraš četvrtu opciju gde me lažeš i gde misliš da sam ja putala. Koje će da trpi te tvoje laže? No. Nikad se ne bi se letao, da vidim da će sudija da digne zastavicu. Ja moram da znam što će se desiti da bi se usudio na neki korak. I pored svega toga te poštujem više nego bilo ko, ne ovde, nego verujem 90% ljudi na polju. Naravno da će uvijek biti tu porodica za tebe, najbliži prijatelj, ali ovo gleda 10 miliona ljudi. 50 ljudi, ne gleda 70 ljudi. To što ti kažeš kao neko je oprostio i najveći ured, poprostio ovde pred 50 ljudi. A šta je oprostio pred majkom i ocem i rođacima i pred cijelom nacijom? Gledaju ga svi kaže, moguće da ti neko, da te neko naziva ovako, da ti neko jebe ovde i ti da se lišio s njim. Ja sam te od toga svega izolovao, ali očigledno ne dovoljno. Stavio sve što imam na kocku. Zbog tebe. A mogu sam da budem klinac. Kao kad sam jebao sve život, kad sam održao 9 vezu u isto vreme. Ja, realno, da to pričaš. 9 vezu, da. Realno da to pričaš. Neka.
kažem ti, evo si 17 godina, da, ja sam mogu isto tako tebe da zajebam i da se sprtam s tobom, da se sprtam u kurnu, da ti pomutim razum. Veruj mi. Ovako sam mogu. Ne radim, ne bih pričao s tobom ni sada, ni prethodna dva puta. Nego bi te jebao u mozak. Da ne znaš gde piješ. Verujem. Jesi Nata bi radio sto stvari, jebao bi tu mozak. I ne bi te vidio, bilo bi za mene vazduh. Što bi ja to isto radila, to mi se skupite. Zapale me kuraš. Samo se preslačiš. Ja tebi kažem šta bi ja radio. Ja tebi kažem. Da sam klinac, ali nisam klinac. Što je ovo ovako, majke, ne mogu da rešim. Oto sam tvoje dece, dovoljno me razumeš da nisam klinac. Da hoću da igram neku, to, ako hoćeš da igraš igru, idi ima ovde klinac ko hoćeš. Naravno. Napaljenih. Naravno. Koji čekaju da... Naravno. Kao pacijent. Ne bi sigurno se s tobom igrao, razumeš? Ne bi sebi to dopustila. Ti tako deluješ, ti shvataš. Da ti u mene nemaš poverenja, bret. Nemaš poverenja kad ti nešto najnormalnije od srca kažeš. Nešto slatko, jedi onda pođe. Ja nemam povjerenja u tebe da si ozbiljno sam. Kad tako možeš da odeš od mene. Kad ne dođeš, ne kažeš, ej, stani, izvini, začekaj. Ne kažeš, šta, boli mi kurac. Isteriraš me. Ali opet posle dođe. Ne dođeš ti, ja sam tebe sad zvao, ne dođeš ti. Loša si. Loša si, kunjica. Mnogo li, mnogo se nisi kurac. Mnogo. Pretiro sam. To si dokazao. Ne razumem. Pa sve si dokazao. Čime? Je li to bilo ironično ili... Ne. Sve mi reci, molim te. Ne, nisam za sve nešto se. E, okej, okay. Dobro. Ne, zašto ti nekad zvučiš jako ironično? Znaš? Ja. Da. A ja jesam dokazao i tebi dokazao da smo... Sve razumeš šta hoću ti kažem. Vrlo su dovoljno inteligentno da razumeš sve. Uopšte pomišljaš. Da, odvučiš i kažem. Zašto? Hajde, ti igramo igru. Ne. Ja bih ti rekao vaša. A ako kažeš ja sam iskren, onda okej, okay, ja sam iskren. Iskren, ja sam 100%. Nikad to nisi dokazala 100%. Dokazat ću ti. Kad? Pa nije reality 2 mjeseca. Nije reality 2 mjeseca, ali ja više strpljenja nemam. Za mnoge stvari. Ja sam nivice napunim sanje, veruj mi. To što ja trpim, to je okej, okay, ali ja ne mogu. Ne mogu napolju, znaju ljudi koji me poznaju da ja ne trpim. Ja ne mogu da trpim do veka i da puštam nekog do veka. Mogu da se nasmejem jednom, dva, po, tri put, ali to će iskušenje neko. Ja ne smatram da...